Ljudi, pozdrav, evo sad sam završio trening ramena. Šta vam želim reći? Teretana je tu da trenirate. Idemo na trening, dajemo 120%, idemo. Tek ako želite nešto stvoriti u životu, neke mišiće nabildati, onda morate biti spremni dati sve od sebe. Nije samo u pitanju želja nešto dobiti. Znači, želja je stvar slabih ljudi. Volja, to je bitno, volja. Znači, ići na trening redovno, znači, svaki dan ići na trening. Zdravo se hraniti. To su ti aspekti koje trebate za uspjeh. Samo nešto o nekoj dobroj formi, nekoj figuri maštati i sanjati, to od tog nema ništa. Znači, trebate stvarno se trznuti malo, se motivirati, otići u teretanu, isključiti mozak, isključiti glavu i samo trenirati. Ja sam prije kad sam krenuo u teretanu, bio sam, ne znam, imao sam 63 kila, bio sam slab. Meni se ljudi tamo ismijavali u teretani, govorili šta šti tu, ti si premršao, da malo prvo se udebljaj, pa onda dođu u teretanu, bilaj mišiće. Ali mene ne interesira što drugi o meni misle. Tako sam već bio cijeli život, nikad nisam na druge slušao, uvijek sam samo na sebe slušao šta ja želim i šta ja hoću u životu da uspijem. I gledajte me, sad gdje sam došao, imam 85 kila, nakon 2 godine natural treninga, znači bez ikakvih steroida, šta ja znam, pičke materne, to mi ne treba uopće. Ja se zdravo hranim, imam motivaciju, imam volju i imam pogotovo želju da nešto u životu stvorim, da nešto u životu uspijem. I komentari na YouTube, neki, ne znam, hejteri, neki što pišu kao retard, ovo ono, zašto snimaš, voli me kurac što pišu, ej. Ja ću svoj program dalje nastaviti, ja ću dalje snimati videoklipove, vas motivirati. Za mene je samo bitno ako jednu osobu mogu motivirati, onda je to već za mene razlog da dalje nastanem snimati klipove. I mene boli kurac šta neka osoba o meni misli, pošto šta je on, ko je on, šta on može meni napraviti, šta o meni on ima reći. U životu je bitno da znate da niko od vas nije bolji. Vi ste, svi su ljudi jednako vrijedni i to morate sad znati. Znači, vi možete u životu sve uspjeti što vi želite. Ne postoji ništa što ne možete u životu stvoriti. Znači, samo je do vas, do vaše motivacije, do vaše volje, do vaše želje. Toga se držite, dajte sve od sebe. Nemojte biti slabi, nemojte biti oni ljudi koji samo pričaju drugima, koji samo loše pričaju, koji samo s prstom pokazivaju na druge. Budite ona osoba koja nešto u životu želi stvoriti, koja će dati od sebe sve. I još jedna stvar, ljudi su pokvareni, ljudi kad vide da ste vi nešto bolje od njih, da ste nešto počeli nešto stvarati, oni će vam zabiti nož u leđa. Oni će probati vama zabiti nož u leđa jer ne mogu to vidjeti da ste vi bolji od njih. Zato, voli vas kurat šta drugi oko vama misle, idite po vaš cilj, držite se zdrave prehrane, držite se treninga, idite po te mišiće koje želite dobiti. Šta vas briga šta drugi misle? Ljudi će uvijek pričati, to ljudi najbolje znaju, samo o drugima pričati. Zato vas ne treba zanimati šta drugi o vama misle, nego imate vaš cilj tu u srcu, tu u glavi, idite po to. Pozdrav!